Razgovaramo sa trenerima teniskog kluba White Star. Malo pre smo pričali sa decom. Nemanja, možete li nam reći čime se još bavite? Vidim, mladi ste i tako, da li još igrate? Pa igram za sebe, ovako malo, turnire slabije. Vidjet ću malo da se spremim, ono, ako ne budem radio toliko. A šta studirate? Pa upisao sam ove godine management u sportu. Jel vidite sebe ovde u tenisu ili... Vidim, ili da. Vidim kao trenera. Aha, da u decu trener. Izguramo, da budu ono što mi nismo uspeli. Dobro. Takođe, Stefane, slična pitanja, znači da li, šta studirate? Ja studiram psihologiju, već završam prvu godinu. To sportska drugu. Psihologija ili... Ne, psihologija uopšte. Kasnije se onda opredeljujem za koju ću granu psihologije. Isto radim ovde, ne igram turnire, nemam vremena, moram se da se... Ranije ja sam pre godinu, dve, do pre dve godine sam igrao turnire profesionalno, tako da sad radim, eto, čisto da zaradim nešto i za fakultet i za sebe. Tako da li vidite sebe u tenisu ili više... Ja vidim više sebe u nauci, znači to što sam upisao, to ću da... A da li može da ima veze sa sportskom? Naravno, što da ne. Mislim, ja kad god budem mogao, ja ću naravno držati časove tenisa, da. Tako da ništa... Za sada... Da, srećno i sa jednim i sa drugim. Da. Luka, čime se vi bavite osim trenerskog posla? Ja sam takođe upisao sportski menadžment na Singidunumu. Koja je to godina sada? Prva. Tek sam upisao. Ovde, kao što vidite, radim kao trener. I sebe mogu da vidim u ovom poslu. Kako menadžerskom, tako i trenerskom poslu. Kombinacija. Sa kojim decom najviše radite, s kojim uzrastom? Jel ovde postoji podela ili kako dogovarate se? Pa ove devojke su, one imaju sve po 12-13 godina, s njima i najviše radimo i ovi momci takođe imaju tako uzrast do 14-15 godina. Uglavnom se dogovaramo i dopunjujemo kad neko ne može. Imaju stari rekreativaca, ali najviše ovaj mlađi takmičarski tenis. Hvala. Zorane, samo malo više u kadar. Vi ste ovde glavni odgovornik, koordinirate mlađe snage. Da. Kako ste zadovoljni njihovim doprinosom? Ja, Boga, mislim, veoma zadovoljan. Pogotovo što su toliko rade, toliko se trude, pogotovo ovi moji mlađi treneri. I evo, to se vidio na kraju rezultat. Da. Vidimo, samo veliki su rezultati. Tako, vi ste im dali šansu, to je, ja sam ne dešava šansu, se često. Da, ja uz moju podršku, uz moje koordinacije, moje savete, oni to stvarno dobro odrađuju. Zanimljivo mi je bilo, devojčice su rekle da rade sa svima četvoricom praktično, da li onda postoji zajednički neki stav oko tehnike? Postoji jedan plan kojim se svi pridržavamo. I u celoj priči je da jednostavno pridržamo svega toga i po tome i radimo. Tako da svi zajedno imamo jedan zajednički plan i tako to funkcioniš. Još malo će biti, ako može samo ovamo malo bliže, da. Od jeseni ćete imati fitness, od zime, tako? Bukvalno od jeseni, da, kažemo, od jeseni bit će tu i fitness, bit će prostor za kondicioni trening. Hoćete li uključiti još nekog trenera ili kako to? Tu će biti kondicioni trener, jedan Miloš se zove, on će voditi bukvalno taj kondicioni, taj program, tako da bukvalno sve to ide svojim tokom. Znači da se potpuni jedna, da se zaokruži jedna priča. Da, to će sigurno značiti i deci da na jednom mestu da ne moraju da izlaze u hladno. Da, jednostavno to će biti potpuno što ranije nismo mogli, to će biti sada kompletno sve. Znači, uz treninge, uz fitness koji jednostavno će previše, da kažemo, dosta značiti. Da, za kretanje. Za kretanje i tako dalje, jednostavno... Što im se još omogućilo da mogu da igraju na terenu koliko god žele. Tako da će im se jednostavno upotpuniti jedna cela, dokružiti jedna cela priča da mogu da prave još bolje rezultate.
Recite mi sad, čuo sam da ćete organizovati, znači 30. septembra 30. Masters. 30. septembra za završni Masters do 12 godina za devojčice, Beogradski Masters. Pripremate i neke novitete da se neke stvari završavaju u objektu, šta će... Da, sad je pri kraju završetak, znači objekat kao objekat postoji, sad se rade, završavaju slačionice, završava se fitness, završava se kafić, tako da jednostavno imaće tu kompletnu priču svega toga, pa jednostavno kasnije vidjet ćemo dalje. I tri takmičarke iz Vajstara. I tri takmičarske nije... iz Vajstara, tako kao je. Kao broj jedan. Ne. I samo još da pitam, ide zimska sezona, kakvi su planovi, da li će ovdje biti pokriveni biće, teren? Biće balon, znači biće balon sa osvjetljenjima, kao što sad imamo led osvjetljenje će biti, biće, da kažemo, topao balon, što je najbitnija informacija. Za roditelje posebno, da, i za decu. Za roditelje, za deca, da jednostavno mogu da pruže ono što treba da pruže. Da osjećaju prste. Da osjećaju prste, bukvalno. Tako, jest. Znamo da nije svuda tako. Tako da jednostavno celoj priči pravimo jedan jako ozbiljnu priču što se tiče kluba. Želim vam sreću, a mi ćemo pratiti sve novitete. Hvala puno.